pop zvezda Ana Nikolić postala je zaštitno lice najpoznatijeg brazilskog brenda papuča, ali je na promociju došla u štiklama. Pa dobro, večeras je posebna prilika, tako da sam u štiklama, ali u toku dana, recimo kada me možete vidjeti na štiklama. Zanimalo nas je zbog čega je uradila i suviše provokativan set fotografija za magazin Story. Pa ja ne mislim da su mnogo provokativne, ja nekako mislim da su onako stilizovano provokativne. I'm sexy and I know it. Pošto kaže da na novim fotografijama ne vidi ništa provokativno, zamolili smo je da nam pojasni ovu pozu. That girl is a $1 million baby. Ma ćao, zdravo, kad me obuzme đavo, ne da mi mira, tebi te rame pravo. Osim što izgleda kao milion dolara, Ana je snimila i pesmu istog naziva, i to u duetu sa seksapilnom Nikolijom Jovanović. Tajna njenog izgleda je, međutim, u čestim treninzima, po istom programu po kom vežba i njena mama Miljana. Moja mama i doktor Phil Good razmišljaju identično, a i kada ih vidite kako izgledaju, vidite da to it works, to je to. Šteta, stvarno velika šteta. A da li joj smeta to što je njena mama Miljana neretko zgodnija i u boljoj formi od nje? Jedno mi je samo bilo jako krivo, ja vam to moram reći. Trčale smo na Adi, krug. Ja nisam mogla da je stignem. Znači, ona je istrčala ceo krug i to ohoho ispred mene, tipa 20 minuta pre mene. Ja sam pokušavala da je stignem, ali nisam mogla. Znači, ona je u takvoj dobroj kondiciji da je to stvarno, da je pozavidiš i da se ponekad i iznerviraš. Intrigantna brineta koja će uskoro izdati i novi CD ističe da se u aktuelnoj životnoj fazi osjeća kao pepeljuga modernog doba. Mnogo je razloga za to. Prvi razlog je moja muzika i ples. Drugi razlog je moje obrazovanje jer ja sam završila višu školu za dizajn obuće. Tako da će se naša saradnja nastaviti i u pravcu kreiranja i skreirat ću papuče. Ekskluziv će i dalje pratiti aktivnosti atraktivne pevačice.